I pozdrav svima ljudi. Dobrodošli na novu epizodu. Danas ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft. Ovo je moja druga epizoda. Kao što vidite, a ne. Zapalio sam se. Evo, bila me vatra, ljudi. Kao što vidite. Moj pikex je tu. Kao što vidite ljudi, moramo napraviti, kao što vidite, ovaj naš tajni prolaz. Tu nam je kao slika. Da bi se ovo... Prostite, malo se prehlače. Da bi se ovaj sliku napravili, treba vam ova deska. I onda samo prođite kroz nju. Kao što vidite, noć je. Mi imamo tu 4 kuće, već sam vam ovo pokazao. Ova sam ja tek napravio, dovršena je. Nije dovršena, nije ništa u njoj. Oprostite, vidimo ga. Ovo je još jedna mala kućica. Evo vam i tu još jedna, ako neko dođe, imamo treći krevet, ljudi. Prostite radi ovoga. Ostavite 5 lajkova na video, šerajte, subscribeujte se na kanal. Ljudi, kao što vidite, moramo ovo popuniti da bi tu izgradili još jednu kuću. Ovako vam ja gradim. Ono je da je ovako. Dole u komentarima. Proste, već sam to rekao. Mislio sam da nisam rekao. Evo, sad ćemo popuniti našu kuću. Ljudi, treba će nam još kamena, cobblestona. Ako niste znali, ovo vam nije pravi Minecraft, nego Lotocraft. To vam je samo kao na srca. Ja sam vam instalirao Lotocraft Pro. To vam je ovo. Male su jako tipke.
kao što vidite ljudi, ali ja sam se naučio na njih koristiti jer ja igram ovo drugo. Četiri. Dobro. Ljudi, morat ću opet kopat kamena, jer nema više, još 13 komada. Profula sam. Kad nam se isprazna kamen, ja ću mora otići majnat. Evo ga. Gotovo. Ako niste znali, tu nam je mine. I svi čestovi. Kako se mogu ljudi mobovi stvari osvijetliti? Osvijetlili smo svaki dio. Vidite, ovo vam je obsidijan, to vam je lava. Mi ne smijemo u lavu jer ćemo se zapaliti. Ljudi... Sada moram kopati nekoliko komada. Je li ovo iron? Je, ovo je iron. Jej, uhu. Dobro, može i iron i... Ali sa... Ljudi! Ne mogu da vjerujem. Našli smo dajmonde. Koliko je dajmonda? Ne valje samo dva. Ljudi, našli smo dijamant. Ljudi, ovo moram pokazati rođaku da smo nešto dijamante jer je ovo preživljavanje u dvoje. Samo da ja uzmem malo zemlje i zagradim to. Ne, iron je staljac. Kamen. Ljudi. Šta je ovo? Ljudi, našli smo. Dijamante. Čak nismo ni našli gold, a kamoli dijamante. I to je to od ovog videa. I čao.